Što je baš mene deda odabrao da vam se obratim u ovoj prilici. Pre svega, počastvovan sam iz razloga što veoma poštujem autorstvo i divim mu se, pogotovo kad je ono na ovom literarnom planu, a počastvovan sam i zbog toga što mi je deda jako dobar prijatelj. Nekako sam znao da će ovaj moment jednog dana da se desi još u ono vreme kad smo se intenzivno viđali i družili u prodavnicama, sada nažalost nepostojećeg Round Recordsa, i nekako sam znao da će to biti baš ovakva knjiga, mala, jasna, konkretna i naravno nadahnuta. Nije me iznenadio ni sam naziv. Singl je dedin omiljeni muzički format, a rekao bih i životni format koji on odabrao, koji nosi veoma elegantno sa jednim sebi svojstvenim stilom i šarmom. E pa evo, singl je pred nama i ja imam veliko zadovoljstvo da predstavim njegovog ili njenog, koji je knjiga u pitanju, autora. Dame i gospodo, Nebojša Pujić. Ako ćemo pošteno, mogli to i jače, malo nema veze. Rozdajem naočare. Ja od junosti ne da je glup, tako da. Pre nego što vam izrazim veliku zahvalnost za vaš dolazak, dozvolite mi da, kao u svakoj dobroj kafani, zamolim mog druga Slavka da mi donese nešto da nema smisla da bude neravnopravan u odnosu na vas. Tako, hvala Slavko. Hvala najviše. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi rođaci, dragi kumovi, dižem ovu čašu koja liči na nešto što se drugačije zove, da vam se zahvalim što ste došli, kako kažu mladi, što ste mi ispoštovali i što ćemo, nadam se, u zdravlju i veselju da proslavimo ovaj ne tako mali jubilej. Zlobni bi rekli, ni manje knjige, ni veće gužve. Ja se pridružujem tome, pa šta, i u to ime živim. Hvala, Vera. Danas igram ovo što se može nazvati predstavama, bit će to mali predstave, za dve devojke. Jedna od njih je danas među nama, ona je moja pletanica Deja Pujića. Molim da te pozdravim. Ničeg ovog ne bi bilo da, eto, sudbina ili ne znam šta nije spojilo s jednim čovekom kome se mislio da nikad to neću da kažem. Verujte, mnogo bola podnosim i trpim što ću ovo reći. Moj izdavač, hvala ti Nikola Širano za sve, Nikola. Hvala Nikola Širano. Dozvolite mi da vam kažem gde smo. Da je Joca Dimitrijević zadržao kafanu, mi bismo bili u kafani i kafana, naravno. Međutim, pošto naravno Joca Dimitrijević često je dobro pokvari, on više ne drži kafanu u kafanu, ja sam se setio da dođem u dom kojim upravlja, rukovodi, šefuje i direktoruje njegova supruga, moja draga prijateljica Jasna Dimitrijević. Molim vas aplauz za Jasna Dimitrijević. Hvala Neše, pošto Neše ima papir i ja sam donijela papir. Meni je izuzetna čast da smo danas zajedno ovde, izuzetno mi je čast da sam pozvana da nešto kažem ovim povodom i kao osoba koja vodi ovu zgradu i objekat i kao osoba koja je muzički rasla ne samo u svog supruga nego
i uz Nešu dedu. Meni je izuzetna čast da je u ovom prostoru promocija knjige Singl, zato što je Kolarac između ostalog i mesto gde se svakog dana održavaju slične promocije i sve to ima dovoljnu dozu ozbiljnosti i akademskog, tako da sve to govori i o tome zašto je dobar izbor da se ovoj knjizi upravo kaže nešto danas ovde. U svakom luzeru se krije džentlmen, a Neša Pujić je poseban. Uz čitanje ove knjige ne treba ni druga poezija, ni druga muzika. Ne postoji zauvek ovim izdanjem iko ko će izgasiti svetlo u srcu autora. To je isto jedan od stihova ili pitanja u ovoj poeziji. Ova knjiga je očigledno autor uputio samom sebi, ali ona je upućena i svima nama koji smo prethodne decenije proveli zajedno. Ali i onima koji nikada neće saznati šta su propustili, ali uvek imaju šansu u ovoj poeziji i slušajući ovu muziku. Saw me standing alone with a dream in my heart, without love on my own. Blue moon, you knew just what I was there for. Dozvolite mi da vas upoznam s jednim nevjerovatno interesantnim čovjekom. Upravo sam ga pre 15 dana, možda 20. Mi smo danas njegovi gosti. Dozvolite mi da pred svima vama se najpre zahvalim gospodinu Slaviši Krasiću na gostoprimstvu i da mu uručim dve knjige. Jedna knjiga je za njega, druga je za njegovu malu biblioteku koju on pravi ovde u Slomoviku. Molim vas, podao naš izgled. Da, autor nema veze, izdavač nema veze, ali glavni čovjek je tehnička priprema. Pa vas molim da pozdravite čovjeka koji je radio tehničku pripremu svega ovoga, moj najverniji čitalac, on je pročitao ovu knjigu na 57 puta, moj drug Vojislav Đukić-Koki. Jasno mi je da će on da svira nešto, ali niko ne zna da počne da svira dok Ivan ne kaže da svira. Tu poeziju sam pročitao i zavoleo, valjda od tolikog čitanja čovjeka čita nešto jako mnogo dugo, onda to zavoli. Nisam objektivan. Ne kažete zavoli, nego zavoli, kao akcent, jel? Dobro. Međutim, ona ključna stvar, to je iz čuvene priče o Petru Pistoleru, Neša i ja. We have a dinner together. A ovo je pesma. Od nekud opet zvona, ko damari paraju noć. I opet s nekog trona govore sila i moć. Svetlo sporo pronalazi put, izlaz je uvek zaključan. Moja stara i ja svoj sanjamo san. Moja stara i ja svoj sanjamo san. Od nekud opet zvona, ko slutnja, ko gnev, kao bes. I cela vasiona odjekuje, priziva stres. Plima tame pronalazi put, kiša reči uništava dan.
sanjamo san. Moja stara i ja svoj sanjamo san. Aleksandar Grigorjević, autor plakata i bookmarkera iz Možeš to pokloniti? Neša, pored, on je vrsni poznavalac muzike, to sigurno mnogi znaju, i zabavljao je veliki broj Beograđana i šire svojim pričama uz muziku, neke kasne sate kada radni svet spava, znate, a oni neradni intelektualci bdiju i sačekaju njegovu emisiju. Znači, nije on od juče počeo da piše i da on je znao to vešto da prikrije kroz tuđe pesme, a u stvari, evo, opet ga je demantovala ova single ploča ili knjiga koja, to je bilans u stvari, znate, svi mi negde kad pređemo 50-u, ja sam već išla u 60-u i tekako, pravimo neke bilanse, ali treba u stvari gledati samo vedro. Si čuo? Naravno, njegova, vidjet ćete, on će na kraju kaže, ona pozitivno priča zato što me voli. Ma ne volim te, volim sebe kroz tebe. Pa, mislim. Dobro, mislim da je dovoljno. Ovo, pa možemo slobodno reći, formatom malu knjigu. Učinili ste mnogo većom svojim današnjim dolazkom. Hvala vam, ali najiskrenije. Volio bih da se od danas reči, pesma i prijatelj pišu velikim slovom. Što se mene tiče, ona će se pisati tako. Jedan moj veliki strah ste danas odagnali. Strah od neprimećenog života, strah od toga da sam prošao kroz naše živote neprimećen. Siguran sam, imate li mene negde kao informaciju. Molim vas, još jedno. Druga devojka za koju ja danas igram, glumim, predstavljam, više ne znam ni šta radim. Nije mogla da dođe, naravno. I ima mnogo ljudi koji bi sigurno danas bili ovde, ali su sprečeni. Volio bih da ih se danas setimo. Dokle god ih se sećamo, oni žive sa nama. Hvala vam još jednom što ste došli. Moj prijatelj Zoran Braković. My days bench on me. I can use it anymore. It's getting dark to see. I guess I'm knocking on heaven's door. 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 Man, put my guns in the ground. I can't shoot them anymore. The lumber guns coming down. I guess I'm knocking on heaven's door.